samo da nisu teška pitanja. A kako da bude teška pitanja o muško-ženskim odnosima? Tu sve znam. Pa to su najteža pitanja. A počeo si to da učiš verovatno 12-13. Godine? Jeste. Nisi naučio? Ne, učim i dan danas. Je li teška lekcija? Jeste, ali zanimljiva i bez nje mislim da bi mi život bio jako dosadan. Pogotovo sada to učim i uz ćerkicu. I se uprašiš nekad kad pomisliš, Bože, što se treba je naučiti u muškarcima? Ne želim o tome da pričam. Šalim se. Pa ne uplašim se, idem nekako postepeno. Ne razmišljam o tome šta će biti za nekih 15 godina. Mislim, naravno, želim da izraste u dobru osobu i u kvalitetnu osobu, u jaku ženu, tako da s te strane razmišljam, ali sa ove strane muško-ženskih odnosa mislim da se vreme menja, promenilo se dosta od kada sam ja bio u njenim godinama i kada sam bio klinac sa 10, 11, 12 godina do danas, nekako potpuno drugo vreme, tako da mislim da nema nekog šablona po kom bi mogao da vaspitavam svoje dete. Nažalost, mislim da ne mogu da se oslonim na predznanje koje sam stekao od svojih roditelja, već moram nešto tu da korigujem i da dorađujem. Sad ti rekao, nadam se da će izrasti u jaku ženu, a žene ponavljaju već non-stop kliše, muškarci se boje jakih žena. Da, ali kad vam je ćerka, onda želite da ona bude jaka žena. Šalim se, naravno, pa dobro, to jeste, ali koliko se boje, toliko ih i privlače. Mene iskreno najviše privlače jake žene, samouverene i one koje znaju šta hoće i koje traže još više od sebe i koje rade na sebi. Jer slaba žena koja je podređena, može da vam bude zanimljiva prvih dan, dva. Jer se u tom trenutku osjećate vi dominantno i osjećate se, smeje se na sve vaše fore i ne znam, onda se osjećate vi nekako ponosno i jako, ali kasnije vam treba neko koga ćete i vi da jurite, mislim da u vezi morate da jurite jedno drugo. Da stižete jedno drugo, da vučete jedno drugo napred, a ne da se sve vreme osjećate toliko dominantno. Bar je tako u mom slučaju, ne znam. Da li se od onih kad vide u vezi da počinju da ne vuku jedno drugo, ti nju, ona tebe, da li stavljaš tačku ili uvek stavljaš tri tačka i da vidimo, možda bude bolje? Iskreno čekam dok neko ne počne nekog da vuče unazad ili na dole, kako god. Jer mislim da postoje momenti kada dođem do neke blokade ili kada se stane. Kada sam bio mlađi, naravno, čim dođe do nekog problema, ćao, ali mislim da vremenom, s godinama i što sam zreliji, mislim da to ipak shvatam kao materijal na kom mora da se radi ukoliko vam je stalo do nekoga, ali ako vidite da to, da se prosto mimoilazite i da ste oboje minus i minus, to jest, vi ste plus i minus i onda mislim da tu nema smisla ostajati u takvoj vezi. Kod tebe je neka paradoksalna situacija, deluješ mnogo mlađe od svojih godina, a obzirom da si već tata zreli, si sigurno još od svojih vršnjaka. Za neke stvari. Za neke stvari. Koliko te onda sada kad biraš devojku, partnerku, sve jedno, koliko treba tu napraviti ravnotežu? Nije lako? Ravnotežu između... I onoga devojke koje tebe jure sad verovatno devojčice i neka koja bi trebala malo zrelije. Zavisi. Znate kako, dovoljno mi je moja neka, to neko životno iskustvo koje me učinilo zrelijim. Mislim da i neko koje je mlađe, pogotovo žene, mlađe žene umeju da budu zreli od starijih muškaraca. Tako da mislim da nema to veze sa godinama, ali naravno da mi sada više prije neke zrelije žene koje prosto mogu da razumeju mnoge stvari, ali opet ja sam dosta i detinjast za mnoge stvari i upravo zbog, to je jedan od razloga zašto se bavim glumom, tako da mora da ima i tu crtu. Ne volim previše ozbiljne ljude, nebitno da li su muškarci ili žene, zato što mislim da je to dete u nama, ono što treba negovati i to dete nas tera na tu neku stalnu igru i to je ono što je zanimljivo u odnosu.